Daniska, misliš mikrofon. Ajde ćemo zajedno. Samo mala. Reci mi ovako. Želi jedan mikrofon, da šta reći će stavljati. U 10 sati nestalo trđa za ljudi na ručiju. Nije ti niko nagodno da prošle godine nismo 250 pogledala. Sve 320 došao. Ne ćemo zatvoriti, kako kažeš. Šimon, on ide još sad jedno. Šimon, ako je ovdje stihove govori, ide lačno. Ide skoro spontano. Znači evo sad još jedna i ti ćeš onaj zadnji to.